Obučeni u crveno, kako kažu da sluti na radost, oni su Sneži danas pružali podršku i pozivali sugrađane da glasaju za nju. Mi smo se ovdje okupili kako bismo pozvali sve građane Novog Pazara i regiona, kao i cele Srbije, da glasaju za Snežanu Vušović, pošto je to trenutno najbitnije sada u ovoj fazi takmičenja, da publika glasa. Razgovarali smo sa Snežom, koja se uveliko priprema za sutrašnji nastup. Evo, trenutno sam u backstage-u, tek dobro pripreme, ja sam onako zadovoljna. Ima treme, naravno, dosta je teško, dosta su jaki kandidati, ali ja ću dati sve od sebe i odpevati najbolje moguće i prikazati Pazar u najboljem svetlu. Čuo sam za organizaciju koju mi je priredio grad i zaista sam sretna zbog toga. Hvala svima, hvala gradu Pazaru, hvala sugrađanima koji su podržali i zaista to je jedan veliki gest koji sam vjerojatno zaslužila. Nadam se da će svi da me podrže i ovom prilikom apelujem na građane da budu uz mene i da glasaju. Čula sam za podršku navijača Novog Pazara i to je nešto posebno. Zaista mi je drago što imam njihovu podršku. Vidjela sam da su me podržali na Facebook stranici i hvala im puno zbog toga. Ja ću da se potrudim da opravdam to i da se borim onako kao i sportista. I Snežina drugarica i doskorašnja konkurencija na ovom takmičenju, Ena Čavić, kaže da je srećna zbog nje, jer je svaki Snežin uspeh i njen. Simona i ja smo stigle do top 170, ali nažalost nismo uspjele da idemo dalje, ali Sneža je prošla u top 36 i sad je, kao što vidimo, stigla do finala. Meni je drago zato što je ona stvarno iskusna pevačica i mislim da je bilo vrijeme da ima svoje mesto na estradi. Grad Novi Pazar i Kancelarija za mlade su podržali našu sugrađanku Snežu, kao i druga dva takmičara koji su bili u prvom glasu Srbije. Drago nam je što je Sneža u finalu i potrudit ćemo se svi zajedno, kako gradska uprava, tako i građani Novog Pazara i okoline, da svojim glasom daju podršku Sneži i da Sneža uđe u superfinali i naravno da pobedi u prvom glasu Srbije. Grad Novi Pazar će Snežani pružati svaku potrebnu podršku i bit će uz nju, jer, kako je rekao član gradskog veća Sealjetin Mujezinović, ona je zaista ponos naše čaršije. Interesantna je poruka koja stoji i na flajeru, na letku i na plakatu, koja kaže ti si ponos naše čaršije. Zaista ti mladi ljudi, u ovom slučaju Sneže, jesu ponos naše čaršije. Ono što je mene obradovalo i što je interesantno da i na zvaničnim Facebook profilu fudbalskog kluba Novi Pazar je dobila izvanrednu podršku od svih navijačkih grupa, tako da sam ja siguran da će sutra večer ceo grad biti uz nju, da će se usijati telefoni, da ćemo poslati poruke za Snežu. Ja sam se sinoć čuo sa Snežom, ona je, sad ima još veću tremu kad je čula šta se sve ovdje radi i veću odgovornost. U svakom slučaju, grad Novi Pazar i ljudi koji žive u njemu su uvek dobronamerni, uvek znaju da podrže kvalitetne ljude, uvek znaju da stanu sa svim svojim resursima iza takvih kvalitetnih ljudi i ja sam siguran da će Sneža sutra zablistati. Da podsjetimo, Vušovićeva je od 6.000 prijavljenih kandidata prošla u finale i došla do top 13 takmičara. Sa ovog mesta iza mene će sutra od 21 čas biti uživo prenos prvog glasa Srbije gde će se predstaviti naša sugrađanka Snežana Vušović. Ovde na mojoj majici piše Sneža prvi glas Srbije, mi se nadamo da će tako i biti i idemo svi zajedno do pobede.